Da li je bolje da nekog zavoliš koga ti srce ne voli, ili da pustiš srce da voli, a dušu spremaš za tugu, za boli? I da li si srećan ako sa nekim imaš život miran, ili ako pored nekog letiš, a vetra ima, let je nemiran? Ali znaš koliko vredi tren kad ruka ti drhti u nečoj ruci, a nekad nekog pod ruku držiš po nekom razumu, po pedigreu, po preporuci? I da li oni sati kad se do neba zaljubiš isto traju kao i oni kada samo ljubiš? I da li želja da nešto večno traje ostaje u tebi i kad sve nestaje? Nula nije ni minus ni plus. I zato je nula jer nema srce, nema puls. I tako srećan si i misliš da imaš sve, ili traje zauvek, ili možda tren samo. Za ovaj osjećaj spremni smo i život na dan. Mogu sve sa tobom, bez tebe ne želim ništa. I nisam rođen za kompromis i ne krijem srce u skloništa. I ako si ikad desi, i ova ljubav nestane. I postanemo obični kao drugi. Ruka teška nam postane. I ako ikad uspeš da vidiš kraj, molim te, idi. Kreni. Ne možemo mi nikad biti nule, ali smo za to Bogom spojeni.